Da kažem, kako se vodi računa o uređenju, lepoti, estetici tog ulaza, tu je odmah i čistoća, dakle higijene, i tu je neka bezbednost. Vi danas u Beogradu često računate na sve i svašta i slušamo šta se dešava. Dakle, nekako kada se o nečemu brine, onda ste samim tim sigurniji. I evo, dakle, razni su aspekti kojima možete da sagledate, dakle, to šta ćete da radite u svom okruženju, od bezbednosti do higijene, lepote, dakle, bilo čega. Da pomognemo da vam balkoni budu lepi ili stanovi, sad će već polako to sve da izlazi napolje. Evo ga, u petak zvanično stiže proleće i danas su tri, kako ste, Dragana, rekla da se zovu? To su ukrisne koprivice. Jeste, ukrisne koprivice. Inače, latinskim nazivim je koleus. To namerno kažem zato što koleus u prevodu znači neka čudotvorna biljka, odnosno ogrlica, tako nešto u tom smislu. Sad se vi pitate zašto, kakve veze to ima. Ima veze sa čudotvornom biljkom zbog listova, znači poreklom je sa Jave i Indije i tako dalje. Ono što je interesantno, ona ima jedan relativno neugledan cvet, ali podsjeća na ogrlicu. Mislim, zbog toga taj naziv. Mislim, to kako objašnjavamo stalno kako je neko cveće dobilo naziv, obično stvarno dođemo do nekad vrlo trivialnih nekakvih razloga koji su zaživeli, ali nema veze, to je ta nekakva istorija. Mislim da je to neka mala zanimljivost, da tako kažem. Inače, zašto sam donela baš nju? Ja mislim da je retko ko ne zna za ovu biljku. To je već tradicionalna stara biljka u našim i stanovima, ali i balkonima. Znate, sad mi je lepo da vam donesem nešto što ćete u ovom trenutku da držite u stanu, ali isto tako nešto što ćete moći da iznesete na svoj balkon. Već za 15 dana, da, znači, to nije sobna biljka, znači ima tu dvostruku ulogu. U ovom trenutku može da bude u stanu, zalivaćete. Ona ne voli da bude previše zalivena, ali voli da bude zalivena. Znate, to je neka mera koju vi sami u odnosu na veličinu biljke određujete. S druge strane, može da poraste i do 50 cm i pravi jedan divan dekor, naročito kada se stavi na balkon i kada se stavi između cvetnice. Znate, to izgleda ekstra lepo. I kao što znate, svaka od njih je različita. Meni se, eto, to svojstvo te biljke ima potpuno različite šare. To samo botaničari mogu da znaju zašto je to tako. Da, i ja sam to htjela da te pitam, ali nisam stigla, prosto su kamere krenule. Pa evo sad pitam stvarno to, da li se uopšte zna zašto je to tako? To je njeno prirodno svojstvo. Ne zna se kad će biti kakva? Ne. Uopšte. I sad svaki put se događa, kažem, ne postoje apsolutno ista. I to je, prosto bih mogla reći da im je osnovno svojstvo da su originalne. Što znači, ako nekom nosite cveće na poklon i kupite čudotvornu koprivicu, možete to slobodno da učinite, čak i ako je taj neko ima, nema tako. Nema sigurno tako, da. Takvu istu nema.